Ne možemo mi sada da zbog nekih vanrednih zaopostavimo redovne aktivnosti, niti obrnuto. Znači, a radni dan, pa zavisi od dana kakav je. Nekad normalnih 8 sati, nekad 12, nekad kako ima potrebe. Niko, svi mi znamo da moramo da se nađemo tu kad god ima potrebe. Prihvatni centar na 4. kilometru ima trenutno, ja sada ne znam, nekih 180-90 migranata koji od nas dobijaju svakodnevno doručak, ručak i večeru, odnosno sva tri obroka. To je već postala, da kažem, redovna aktivnost sa kojom smo krenuli decembra 2016. i nastavljamo dok ima potrebe.